Zdravo svima i ovo je prva epizoda Dečjih vesti. Dakle, prva stvar koju ću da vam kažem. Ona deca koja još nisu tapšala na terasi, danas u 8 sati trebaju sve da probaju. Evo i zašto. Zato što ta deca i ti ljudi koji tapšu na terasi tačno u 8 sati, oni podržavaju ljude koji rade u bolnicama i koji pomažu drugim ljudima. Dakle, trebali bi to da probete. I ja hoću da vam kažem isto. Neće se ići u školu, a ona deca koja ne gledaju na kanalu NTS 3, oni trebaju. Znači, imate za prvi razred matematika i srpski. Imate čak i svet oko nas. Znači, imaju sve stvari. Dakle, trebali bi to da pogledate svaki dan. Mislim da bi trebali to da gledate. Pošto kada se bude završila ova korona, mi ćemo već ići u drugi. Ako ne budete gledali televizor, to jest te časove, na internetu ili na kompjuteru možete da gledate, ili na telefonu, na tabletu, šta god. Znači, sve stvari, na primjer tablet, da, sve te stvari, što sam nabrala. Dakle, trebate da učite do drugog razreda, to jest dok se ne bude završila ova glupa korona. Ne volim ovu koronu. I nikad je neću voleti. Zato, deco, molim vas, to jest sva deca koja me tamo sada razumiju, vi ste moji najbolji, što ja mogu. Ja vas volim. Ja ne želim ni da jedno dete završi u bolnici. Zato, držite se dalje od drugih. Nemojte da se ljubite, nemojte da se grlite. Znači, sa drugarima, ni slučajno. Dobro, sa porodicom barem možeš da se grliš. Ali ako kašlju, kijaju, ništa. Ona zdrava porodica, možete da ih grlite, ali ne bi trebali ni to. Ljubljenje, ne. Nisu zdrava porodica. Dakle, lečite se, jedite. Jedite meda, pijte čaja i super. Biće vam super. Znači, voće, povrće, šargarepe, luk, sve što možete. Samo nemojte da pojedete koja jedna blesava teta pojela jednu kilu. Luka, malo je smešno. I dečije vesti. Ovo je doza viceva. Ja volim ovo na dečijim vestima. Pošto sam ja tek izmislila dečije vesti, ja ću ovako. Imaju i vicevi. Vesti koje su nove. Smešni vicevi. I to je nova vest. Dakle, kaže tata Perice. Perice, ako dobiješ jedinicu u školi, ne poznajemo se više. Ode Perica u školu, dobije jedinicu. Vraća se kući i pita ga tata, Perica, šta si dobio iz škole? Ko ste vi? To Perica kaže. To je malo smiješno. I Miš i Slon idu u bioskop. Kaže Miš Slonu, Slone, aj ti meni daj kartu, a ti se provuci. Još uvijek je nešto. Dakle, ajmo da se vratimo na vesti, normalno. Ljudi, malo ste preterali, svi smete i svi možete da izađete napolje. Da kupite šta vam treba. U radnjama ljudi poludeli. Uzeti ovo, I moja mama kada smo išli u radnju, prazne police. Skoro pa sve prazno. Dakle, smirite se. Neće se ništa desiti. I, okej. Dakle, ovo je bila. Ovo su bile dečije vesti. Doviđenja. Vidimo se sljedeći dan.